sad ću ja početi ovako da grickam, ovaj, da grickam orahe. Dobro večer, Havo. Dobro večer, dosta ti je tih oraha, pretjeraš. A što? Pa mora malo da jedem. Bojim se da ne pretjeraš. Reci mi, večeras u drugom ambijentu, šta spremamo večeras? Pravimo večeras dudove. Dudove? Jeste. I negdje poznate kao hurmašice. Jeste. Ali kod nas su dudovi. Tačno. I kako počinjemo sa tim? E ovako, prvo ćemo ostaviti malko maslaca. Ide 250 grama maslaca. Pa čekaj, šta si ovo malo sad odvojila ovdje tepsiju? Odvojila da posle imam da zamastim tepsiju. Aha, dobro. Sad idu dva jaja. Dva jaja, dobro. I to će biti puno ova tepsija, to će biti puno ova tepsija ovdje, ona dudova, jel? Jeste. Dudova. Ja sam odrastao sa tim da se zove dudovi. A dosta njih kaže... Hurmaje, zove neko i brdarice, sve zavisi na kako ko im dadne ime. Aha, okej, okay. Evo. Idu prvo dva jaja. Dobro, šta onda ide? Pa dodamo, ubutamo njih, pa dodamo 250 grama masla. Sve ovo masla dodamo? Da, da. E sad ćete da vidite. E, dobro, znači odmah jaja butamo. Dobro, to je čas posla, to nema šta tu. Ćemo dodati pače po pače maslaca. Aha, a neće da ih stopiš ili nešto tako, jel? Ne mora. Ne mora, jel? Će se sad mikserom polako rastopiti. A brašno sad ne dodaješ? Brašno na kraju. Aha. Sad ćete postupak polako da vidite. Sad ćemo mi tu to. Dobro, to ide čas posla. Cool, sad bi ja to rado radio. A je ti ovo jogurt isto u to? Jeste. A šta će ti jogurt? Sad ide čaša jogurta i čaša ulja. I onda dodamo brašno i to je to. Znači to smo sad malo tako, sad šta još ide? Sad ide čaša. Evo ti je čaša. Jedna čaša ulja, ne baš čitava puno, čaša. Ne da, baš puno ne mora, zato što ide od jogurta. Ova je malako veća i to nije... Pa Boga mi tu ti ima, koliko ima tu? Dva decija? Pa tako nešto. Dva decija. Ulja? I sad je... Jel ulje ili zejtin? Ulje je. Na isto. Što ovaj manje. Jel da? E, šta ćemo sad? Sad jogurt. A ja ću ti pridržati, tako? E, hvala. E, bravo. I isto toliko čaša, sada jest. Jogurta. Jogurt. A što je jogurt? Kiseli to je kiseli. Pa dobro, može i kiselo mlijeko, nebitno. Aha, okej. Okej, okay. Čisto da znamo. Jeste. Sad informativno. I sad nastavimo opet jeste. Da miješamo. Pa će posle doći brašno i to je to. To, isprske me. Nema veze. Sad ćemo staviti brašno pa će manje prskati. E, da da. Ja bi tu stavio odmah brašno. Odmah brašno da ne bi... A koliko brašna sad ide na ovo sve? Pa ne bi trebao cijelo kilogram, ali sad ćemo da vidimo. Sad za sad si stavila pola. Jest. Pa sad stavimo prašak za pecivo. Pa dobro, sad ću ja to još da... I prašak za pecivo, jedno cijelo. Jest, jedno cijelo. Mhm. Dobro. A ovaj vanilin šećer što si to trenio? To će da ide u ovaj šerbe. A, to je za šerbe, aha. Aha, eto ga sad. Sad, sad će to bolje da ide. Ja to ubrzo. Pa ne može se da nas isprska. Aha. Sve polako. Sad će se to izbrašiti. Sad ću ja još ne dodam. A šta sad još dodaješ? Još brašno. A još brašno? Ništa, ništa i posle formiram. I to je sve? I to je sve. Čekaj, šta su ti? Prašak za pecivo. Jeste. Onda čaša kiselog mlijeka, čaša ulja, 250 grama maslaca, dva jaja i to je to. To je to. E sad ćemo dodati malo kore od limuna, aha, da dobije bolji ukus. Kako kore od limuna? Evo ovako ćeš da vidiš. To je to.
oprati prethodno. Aha, pa dobro, dobro. To se valjda podrazumeva da si ti da onaj pripremila i oprala to. Yes. Ajde, nisi to ovaj gledaoci ne vide, jel? Ne bi to uradila, zato što... Ma naravno, pa mi ćemo to da jedemo. Ja ću lično da jedem dudove. Kora jedna limuna i onda dobije na lijep ukus. Miriše na limun. Miriše meni i sad već. Čekaj kako to izgleda. Tu. Aha. Svetlo sam... Dobro. A to baš treba da je gusto ili malo ređe? E sad će to da bude gusto. Da stavim još brašna, onda da formiram sa rukama. Sam sad ujednačim maslac i ovu smesu jaja. A hoćeš li ova, cijelo kilo na kraju da bude? Trebalo bi. Čekaj, da uzmem još malo ja. Dosta ti je preći. Neka, ja ovaj zavolim, ja ovaj, hajde idem. Kažu da je dobro, kad muško jede oraha. Pa ne bi bilo goreg. Ne. To ti još slobodno pomiješaj. To sa rukama. A hoćeš ja da sipam još malo, čekaj, mogu li ja? Čekaj. Ali moram da se čekam, jel? Malo sad. E pa dobro, dok ti ja čekam, ja ću da jedem oraha. Pa kad pojedeš orahi, sad ću staviti u... Pa ima tamo još, znam ja da ima još. Dobro. Vidio sam ja da imate vi u magacin. Još oraha. Neću kočinu. Oraha i meda valja uvijek, dragi gledalci, muške pola, naročito izutra, prije kafe, oraha i meda. Zdravo. Evo, ti si to sad oslobodila, pa upali to opet. Ne treba više. Stvarno? Ne, to ću ja sa rukama, samo da spravim ovu masu, da imam više ludova. Ma ništa, to ostavi da posle. No. Ma jok, to nije to bitno ništa. To, bitno je bitno. Ovo mi je ovo mi dobro. Stvarno ćemo morati da dodamo. A ja ovo pojedo. Neće, bit će dobro. Stavili smo mi više. Stavili smo 200 grama, mjesto 100 grama. Evo jedna kola. I pa baci to. Evo. Sad ćemo da dodamo. Brašno. Brašno. Ti to sve izruči. Sve. Ma nije, ostalo ti je malo. Ali dobro, znači skoro pa kilo. Da vidim kako će da izgleda, to ide sad ovako sa rukama. A da ja bi tu upalio, Boga mi ovaj. Smiješ. Hoće da nas isprska. Ma neće, bre, pusti ti prskanje. Evo, gotovo je, to još malo. Sam budu strpljiv. Ma dobro, ja sam strpljiv, nego ja onako... Ti to sad, znači, može rukama? Može. Može rukama, može mikserom. Može. Vidim, ovaj mikser je iz vreme Hitlera. Aha, ali dobro. Dobra je marka Philipsova. Može da posluši. Bitno je da on radi. Jest, to je. Bitno je da on vrši funkciju. Vidiš kako lijepa masa. Dajde mi da probam. Čekaj da probam malo te mase. Ja volim ovo ovako. Da... Tu nema šećera, jer posle će zaliv da... Dođe. Aj, ovo nema šećera, jes. Nema, tu se ne stavljam, ja ne stavljam, takav je moj rekao. A evo, ja vidim... Da ja tu ne stavljam. Da mi je ovo klot. Jes. Klot masa. Pa dobro. Bogo mi se to lijepo, onaj... Sad ću ja to da probam, vidim kako to ide. Znači, još samo malce brašna i to je to. Aha, to znači bila sad samo proba to što si imala. Jeste, to sam probala da vidim jel se ovaj sjedinila ova masa koju smo stavili. Dobro. I kako otprilike treba ta masa da ti... Pa ni da je puno čvrsta, ni mekana. Eto, ovako kad se ona i nice lepe, evo vidite, za ruke, niti, eto, to je to. Znači, ne lijepi se, samo da ovo ujednačim i onda ćete da... Znači, da se ne lijepi za ruke, za bitno, evo, vidite, i da ne bude, ali isto tako da ne bude previše, kako to kaže, žitka ili tvrda ili... Znači, mora se naći nekak srednja žalost. Da, srednje, ni da je puno tvrdo, ni da je previše mekano, jer će posle malo da narastu i da dobiju... Eto, to je to.
Dobro. To otprilike. E pa lijepo. Znači nisi čitavo kilo, ali otprilike tako, ostalo je malo. 800 grama možda. Ostalo je, znači 800 grama. Ok, ali znači to je individualno, ako uzmete veću posudu, malo više ulja i kiselog mlijeka, naravno koristit ćete više brašna ili malo manje. Morate sami da nađete masu, ali uglavnom bitno je da imamo ta dva jaja, bitno je da imamo maslaca 250 grama, bitno je da imamo limuna, bitno je da imamo kiselog mlijeka, nije bitno kojeg, ovo je kravica, jogurt, onda da imamo ulja i eto. I oraha, naravno, koje sad ovdje ima malo manje, ali će nam sad gazdarica dodati još oraha. Šta sad radiš? Sad ću samo malko ovdje da stavim ulja. Zašto je to? Mogla da formiram, da ruke podmažem, da ne bi mi se lijepilo. Aha. A ovo što sam stavila ovdje, ovo ću sad ovako da malo namažem. Što to mažeš? Da se ne zalijepe kad se počnu peći. Misliš da se ne zalijepe dudovi za tepsiju? Za tepsiju, jeste. Aha, samo zbog toga, ništa drugo. Jeste, ništa drugo. Okej. Okay. Čisto da znam, da pitam, zbog domaćica i domaćina koji ovo budu prvi put probali da prave na osnovu tvojeg recepta. Još malo da dodam brašna. Znači, hvaćeš još malo brašna. Vidi se da treba. Aha. Dobro, dobro. Ali to je to, to je to tu otprilike. To je, evo ovako, to se malo tako jednači. Eto, to je to. Pa lijepo. Sad nekad budu mi svaka jednaka, nekad jedna bude veća, jedna manja, to uopšte nije bitno. To nema veze. To, važno je budu ukusno. Kad se dudovi najviše služe kod tebe, kad ih ti najviše praviš? Vrijeme Ramazana, posle, pa vrijeme tako, Bajrama? Obično. Kad obično? Može i za Bajram, i za Ramazan, i kad god hoće. Aha. God imam vremena. Dobro je. E sad ću Ti to već, šta to radiš? Sad ću ove mleveni orati. A čekaj, ti imaš ovdje dvije različite vrste. Jeste, malo mleveni. Ove si malo prije sitnila, to sam vidio. Jeste. Onako na sitno, jeste. Ovo su malo krupniji. Ovo su malo krupniji, pa stavim. A što će ti sad ovi sitniji? Pa ako stavim više sitnih, kad bude se pravili dudovi, hoće da mi pucaju gore. Da. Aha, znači. Ovako ovo krupnije, manje ispuca. Aha. E ovako ću to. Aha, ti ćeš to odmah u masu. U masu. Eto, to je to. A koliko ti je ovo bilo ovdje, otprilike? Pa, otprilike jedno 100 grama. Pa da, otprilike jedno 100 grama oraha, malo sitnije nego ovo što je, što ja jedem. Ove sam ja jeo. E, ja sam ove. E, znači malo sitnije od tih. E, čekaj, da vidim šta si jedno tu uradila. Sad sam samo malo ovako. Na dlan? Stavim malo A što to, da se ne lijepi za dlan? Jeste. I ovako formiram. Sad uzmem jerende da dobijem neki oblik. Malo oblika, jel? Jeste, eto, to je to. Eto, kako se to. Aha! Čekaj, vidi ti to. To je to, znači... Znači, i za to služi isto ovo... Jerende. Tako. Dobro, nekom, dobro, ti si iz Priboja, ti kaži drugačije. I sad, aha, a što, što ne probaš i ove druge malo izglede? Pa da šaramo. Posle ću pošarati, vidjet ćeš. Aha. Dobro, i sad to spremaš tako dok ne napuniš cijelu tepsiju. Jeste. Ništa, mi ćemo se javiti opet kad napuniš, kad budeš pred kraj, kad napuniš tepsiju. Može, ti si me sad zvala, ja tamo noćno zapalim cigaru. Ti si mi rekla nešto, promijenjaš mu oblik, jel? Jeste, sad ovako. Aha. A pa dobro, to znači, dobro. Može kako god želiš... Jeste, koji hoćeš oblik. To si sad sa viljuškom samo malo zabola i to je to. Jeste, to je to. E, dobro. Dakle, imamo šta si mi rekla još? Sad ćemo da uključimo rernu, najjače. Na najjače, dakle palimo rernu. Da. Na najjače. Hoćeš ja da upalim? Upali, pošto su meni masne ruke. Dobro, evo, na 275 stepeni, na gore-dole, jel? Da. Evo, gore-dole, prazna je, čekamo da se zagrije. Koliko treba dok se ne zagrije, jel? Jes, dok mi ovo završimo, ona će se zagrijati. E, dobro, ništa. Javljamo se opet kad promeniš oblik.
nema problema. Kad to je sad opet viljuškom, jel? Isto, jeste. E, dobro, kad promijenimo oblik i onda kad napunimo ovo, javljamo se opet. Hvala lepo. Stigo smo pred sami kraj. Evo ovako stavljamo ove krupne orehe. Ovako. A što stavljaš njih? Pa eto neka imaš. To od ozdo. Yes. A to si stavljala i ovdje? Jesam. A ja nisam to snimao. Ali ne, dobro, vidjeli smo na jednom. Vidjeli smo na jednom. I sad imamo dudova punu tepsiju. Još to kad se ispeče, to će sve da se poravnja, da bude sve, svi jedni. Misliš, oni će još malo da nadođu? Da nadođu. Da. Aha. Prosto za... A ti imaš tu još za dvije? Pa moram da rasporedim da bi to stalo sve. Aha. Jer otprilike ja tako stavim tu tepsiju i mjera. Dobro. Svaka žena ima svoju tepsiju. Jeste. Koju je navikla, koju je naučila, dakle, koju zna i ništa drugo. Pa možda. E sad ćemo ovaj što to podelimo. I šta sad slijedi ovaj posle... Mali. Ovo što me kašlje neki uhvatio. Ali okrenuo sam glavu, ne brinite, dragi gledalci, okrenuo sam glavu na drugu stranu. Tako da, ovo malo što sam kašljio, šalim se. Šalim se. Jer ti ćeš jesti. Naravno da ću ja da jedem to. E, koji je još mali, evo ovaj. Aha, pa da napraviš malo veći i da potrošiš to ravnomjerno. I to je to. I to je to. Da se peče i dok se to peče, šta mi pravimo? Šta mi radimo? Sad vidjet ćete šerbe. Šerbe ili kako ga ti ono zoveš? Tuga? Zaliv, šerbe, agda. Agda si rekla. To sam prvi put čuo od tebe. Jest. Agda. I eto ga, to je to. Jest. Malo ćeš da ih rasporediš. Jest. E, to je to. Hoćeš li sad odmah to da stavljaš u pekač? U ovaj šporet. Da se peče. Da. Sad nije smederevac u pitanju. Nije. Sad pereš ruke. Čekam te dok opereš ruke pa se javljamo. Jesi oprala ruke, Havo? Jesam. E, šta sad radimo? Sad ide u šporet. Sad ide u šporet. Ajde. Pratim ih. Zagrejalo se već. Dobro. To je malo nakrivo, ali to je tako, jel? To može tako. E? Tako. Pritvori, tako. E, bravo. Izvini, Havo, ja ugasi prije vremena. Šta si rekla? Jedno 20 minuta da se peču, pa ćemo da smanjimo od ove temperature. Aha. Na 200 stepeni. Znači sad jedno 20 minuta na najjače? Jeste. Pošto nemaju svi šporeti 275 stepeni. Jeste. Neki imaju 250, kao moj, na primjer. Znači, jedno 20 minuta na ovoj temperaturi i posle smanjujemo na 200. Na 200, još jedno. A ovo gore-dole, to treba tako da ostane, jel? Jeste. Ovo gore-dole da peče. Jeste. Hvala lepo, čujemo se za par minuta. Kaže, Hava... dok se peče tamo, dok se peku dudovi, mi ovdje da pravimo šerbe. Jeste. I ti si sad ovdje u ovu... Izmjerila. U šerpu, fali mi riječ. Šerpu. U ovu šerpu si sipala koliko šećera? Kilogram i 200 grama. Kilogram i 200. I ovdje ima litar vode. Litar vode, hladne. Jeste, i to ćemo da prelijemo. I to će sad da se kuha jedno 15 do 20 minuta. A je li to ono isto šerbe koliko smo pravili? Jeste. Šta smo ono pravili? Kadajf. Je li tako? Kadajf smo pravili. To je znači isto to šerbe. Jeste. I sad ćemo da stavimo jednu kesicu vanilinog šećera. A posle kad bude se ovo skuhalo, onda ćemo dodati pola limuna. Isto, isto izrendanog ili ne, iznutra ovo, jel? Isečeno, da. Aha, na ovaj krugove. Ok, i to sasvim normalno na šporet sad ide. Jeste. Ok, i sad to idemo, stavljamo na šporet, imamo ultra čekaj da pokažem gledalcima, ovo su prekrivači za šporete, ovo nisam video 100 godina, i sad ovo na najjačoj vatri, jel? Jeste, da uključimo. Aha. Na najjaču vatru uključimo? Na šesticu. Na šesticu. I jedno 10-15 minuta neka ključa, pa ćemo posle smanjiti i kad bude već kuhano, ja ću vidjeti je li gotovo i onda ćemo da zalijemo dudove. Važi, Havo. Javljamo se za 10-15 minuta opet. Ćao. Hava mi je rekla da smanjim sad. Prošlo je 10 minuta, jel? Jeste. I da smanjim na 200. Pa nam
I evo, smanjio sam na 200. Oni su već počeli da nadolaze i da rumene. Ovo će biti kraće, ovaj špored jače peče havo. Jeste, nema veze. Aha, dobro. Pazit ćemo. Pazit ćemo. Znači, to morate vi sami da određujete, jeste, dragi gledalci, individualno. Nekom je špored jači, nekom je slabiji. Šta je ovo? Koji je ovo špored? Vega, gorenje. Zapalite vaše voljeno sporenje, svorenje u peći, gorenje, velenje. Znači, morate sami individualno da pratite. Vidite, malo kad to požuti, otprilike morate sami znati da gledate, pratite vaš šporet, je možda jači, možda slabiji, i obraćajte pažnju. Umeđu vremenu sam morao da se raspitam za ovo Hitlerovo čudo, kada je kupljeno, kupljeno je 1974. godine, i plaćeno je 99 maraka. Eto, čisto da znate koliko je ovaj mikser star. I, havo, gdje ćemo mi sada? Idemo da vidimo šerbe. A ja sam mislio, idemo na Maldive. Ova, dobro, evo ga, šerbe, ključa. Još jedno, 10-15. I tako da ostaje, a mora malo se smanji vatra, jel? Pa može. Mora malo da se smanji vatra. Na koliko ćemo da smanjimo? Na 5, na 4? Na četvorku, dobro. Na četvorku, jesu. Dobro. Samo će ti ovo sad brzo proključati. Neka ga, sad ćemo ja. A da vidimo usput ovamo. Havo, znaš šta sam ti ovdje uradio? Šta si uradio? Upalio sam ti ovo na ventilator, gore, dole, plus, gore, dole, plus ovo ventilator. Jeste, da puha sa svih strana. Jer sam se zaplašio da se onaj u sredinu dud jedan ne zapali. Neće se zapaliti. A dobro, ja sam malo šalim, malo da izgori. Neće, još treba da se malo stište i to je to. Dobro, i onda stavljamo agdu. Jeste. Dobro, javljamo se za par minuta opet. Šta sad, ti to smanjuješ na trojku ipak? Smanjim, jeste. Dobro, na dvojku? Dvojku. Na dvojku? Jer jako je ovaj... A vidim, jako je. Šerbe ne može da izgori? Ne može. Dobro, pita samo. Ne pita. Može. To pitam... Samo treba da se ukuha, zato se nekad zvala agda. Kad se podigne ovaj sa kašikom, da to kao da kapne, tad je ovaj gotovo šerbe. Aha. Znači ono malo takneš i ono polako kapa, nije ono brzo da spadne. Dobro. Javljamo se kad budemo ove dve smese sastavljali. Došao je taj moment. Je li, Havo? Jeste. Šta se sad dešava? Gasimo šporet. Dobro. I, dobro, ovo nekoga, samo ćemo ostaviti svetlo. Svetlo, da se vidi. E, da vidimo kako... Ajde, pazim. Opa. Evo, to je to. Ovaj špored, dobar, kod mene odmah me ubije. Evo, to je to. To su gotovi dudovi. To su gotovi dudovi. Sad ćemo zastavimo špored. Aha. Malo su ispucali, ali ne vredi, ne pali ništa. To nema veze nikakve. To će da bude ukusnije. Uh-huh. I šta sad? Gdje sad? Sad jedno 5 minuta se malo ohlade, pa ćemo onda da prelijemo sa šerbe. A šerbe još nije gotovo, još se krčka tamo. Još malo da se krčka. Okej, okay, čekamo ga onda. Hvala lepo. Prošlo je tih 5 minuta, Havo, šta sad radimo? Sad da isključimo. Isključimo. E, sad smo ugasili špored. Jeste, sad ćemo da prenesemo. Šerbe, ovako ključalo. Ključalo. Sad... Čekaj, šta sad uradila? Limun? Jeste. Mm-hmm. Da bi to učećerilo i da dobije lijep miris. Eto, to je. Mm-hmm. Pošto još uvijek vri, sad ćemo da sklonimo. Šta da sklonimo? Sa šporeta. Aha, i idemo sad... da zalijemo. Okej. Okay. I sad šta radiš? Sad zalijevamo. Poljevamo. Preko dudova. A, ovo je koka dajf, samo... Ovo su sad dudovi, nije... Nije kadajf. I to će sad da upije. Jeste. I koliko to treba da stoji? Da se ohladi i onda može da se jede. Samo toliko. O, pa da li će se ovo ohladiti do večeras da probamo ili ćemo morati sutra to da? Ne može to noćas, to bolje neka upiju do ujutru pa će. E, onda ćemo ujutru još jednom da se družimo, da ih probamo. Taman tako. A je li sipaš toliko da se prekrije skroz? Da se prekriju sasvim i oni će da upiju. Ali oni sad plivaju pomalo. Pa malo plivaju dok se upije. Uh-huh. To će da se upije. Dudovi.
kurmašice. To je to? Jes. I sad ovako ostavimo da stoji? Jes. Dok ne upije. Dok ne upije. Znači, ja i ti se družimo, onda sutra ujutru opet? Jeste, da probam. Važi. E, dragi gledalci, laku noć, do sutra kad budemo probali. Pošto smo sedeli malo duže i dudovi su se ohladili, Hava je rekla, bolje sad da probamo nego sutra. Sutra. Jel da? Ne možemo da čekamo. Ne možemo da čekamo, bravo. Imamo tamo još troje što gledaju i jedva čekaju da probaju dudove. Pa ćemo sad mi prvi da probamo, pošto smo rekli da ćemo sada uvek mi prvi da probamo. Sve to. E pa, izvolite. Evo, lijepo su upili. Dobro. Sve od šerbe. Aha. I sad ja prvi probam. Hoćeš i ti da probaš? Probaj ti, pa ću ja posto. Ja ću prvi da probam. Evo, da vidite. Dakle, probavamo opet, jel da? To nam je sad standardno. Dudovi su, ili hurmašice, odlični. Na vama je sada da ih napravite i vi, da me pozovete u goste, da gledam sa vama, da vas snimam, a usput subscribeujte se, lajkujte, šerujte, pričajte nam, pričajte im o nama, a mi ćemo onda da snimamo dalje za vas. Hvala lepo, laku noć, prijatno. I živeli uz... ispade mi, čekaj, havo, ispade mi. Živeli uz... Napise. Dugove. Ćao.